Prema nepisanom pravilu, kada ova dva rivala igraju utakmice u Staroj Pazovi, prvi set gotovo uvek pripadne domaćinu. Tako je bilo i utakmici 16. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Jedinstvo je osvojilo prvi set 25-22, u drugom setu je do sredine viđena ravnopravna borba, nakon čega Vojvodina NSM pokazuje zbog čega je lider na tabeli. Osvojili su drugi set 21-25 i u tom ritmu nastavili do kraja. Bitno je da smo posle tog prvog seta ipak pokazali kvalitetniju igru i na kraju zasluženo i pobedili. Nama i svim ostalim ekipama u ligi uvek prvi set u ovoj sali nezgodan, nismo se najbolje snašli. Bitna stvar je da smo pobedili, iako nismo igrali baš na našem najvišem nivou. Ostaje nam par dana da se pripremimo za najvažniju utakmicu u sezoni, polufinale protiv Niša i očekujemo da ćemo spremni ući taj meč. Treći set je bio rutinski za Novosađane, 13-25, nakon čega jedinstvo nije imalo šanse da se vrati i učini nešto više u četvrtom setu koji je Vojvodina rešila u svoju korist, 19-25. Falilo je prijema, falilo je servisa, falilo je dobre igre. Imamo još dva kola u ligi, onda nam sledi borba za play-out, za to 8. i 9. mesto za koje se mučimo, bit će teško, ali ja sam optimista i mislim da možemo da ostanemo u ligi. Do kraja regularnog dela sezone preostala su još dva kola. Vojvodina gostuje u Novom Pazaru, a jedinstvo ekipi Niša. Dok će u poslednjem kolu Novosađani dočekati Mladi Radnik, a Staropazarčani ugostiti Novi Pazar.